E, ovako. Vidimo se. Dobar dan svima. Evo nas u Francuskoj, upali smo u neku gužvu. Užas je, neki haos. Pa sam hteo među vremenu da napravim jedan video zapis ovako, jedan klip. Da odgovorim na neka vaša pitanja koja mi postavljate. Neki od vas ponovo i ponovo kad dođu na ovaj kanal. Pripremio sam desetak pitanja, pa ću skoristiti ovu šansu sad dok sam u ovom sranju ovdje. Prvo pitanje, da li imam svoj kamion? Dakle, da li zadužim svoj kamion i ja ga vozim, ne vadim stvari iz njega. U ovom delu koji ja radim, znači cisterna, ne. Nemam to za sada. Jezda je mnogo lakše, jezda je mnogo bolje za nas vozače, a za sada toga nema. Kolege su mi pričali, znači pričali su mi kolege da je to pre bilo, do pre možda neki godinu i po dve, ne znam nija, ali da sada toga nema. Zašto? Verujte da ne znam, da je lakše je, da naravno, za nas vozače, jednostavno ostaviš stvari i ne moraš svaki put da ih vadiš tamo, ne znam nija, kad ideš kući, a pogotovo ne ako ta isti kamion menjaš posle, ne znam nija, 7, 8, 10 dana. Tako da za sada ne. Nemam ja, nema ni ovi ostali kolege, koliko ja znam, koji smo na cisternoj. Mi koji smo iz Srbije nemamo tu mogućnost, dok Mađari imaju to. Znači kolege koji su iz Mađarske, oni imaju. Oni imaju svoje kamione, ali oni također, da se razumijemo samo, i oni također vade svoje stvari kad idu kući, ako ostanu nešto duže, ne znam nija koliko dana, je dešavalo se svima nama. Vade svoje stvari iz kamiona, idu kući, odmore se i ponovo dolaze na isti kamion. Tako da ti to dođe isto, možete ne, jel? Tako da smo svi isti po tom pitanju. Sljedeća stvar, sljedeće pitanje, koliko radim, a koliko sam kući? Moj princip je 6-2, znači 6 nedelja sam u kamionu, 2 nedelje sam kući. Nekad ostajem duže, zavisi kako se dogovorim sa šefom, sa koordinatorom. Ali u principu taj neki sistem. Sada ostajem, na primjer, 8 nedelja, 8 sedmica, a bit ću 3 kući, trebalo bi, zbog zamjene vozačke dozvole. Ističe već godinu dana i onda mora se mijenjati vozačka dozvola. Treće pitanje. Koja su mi dokumenta potrebna kad se prijavljujem za firmu? Znači, ono što će vama tražiti, za sada, to je neka osnova, jeli? To su vam pasoš, važeći vaš, vozačka dozvola važeća sa CE kategorijom, tahografska kartica, treba će vam također broj telefona, Viber vaš, na koji će vas oni ubaciti kasnije tamo u Viber grupu i kako ćete moći kasnije da komunicirate sa kolegama, da dogovarate za put i ostalo. Mail adresa također treba za komunikaciju. Morat ćete za sada, znači u tom nekom prvom delu, pre dolaska na polaganje za kod, ovo gori sve, znači aplicirali ste, pozvali su vas i sa šta treba, jel? Da napravite jedan kao neki selfie, tako da kažem, sa vašom slikom, jel? Nešto ovako, ono, klasično kao za ličnu kartu, pasoš, fazon, ali da to bude na bijeloj pozadini, znači stanite uz neki zid da i lepo sve bude osvjetljeno i tako slikajte se, vjerovatno će vam to tražiti, ja mislim tražiti. I treba će još također devojačko prezime vaše majke, ime isto, jel? A samo je devojačko valjda prezime, ne znam za devojačko ime, jel? Zašto je to potrebno? U Mađarskoj je specifično, na primjer, kod nas u Srbiji i ne znam da li kako ostaje zemljama, sve se veže za ime oca, na primjer. Ne znam, nije ime oca, ono, naš, ne znam. Janković, pa ime oca u zagradi, pa Janko. Nemam pojma, nija. Dok u Mađarskoj to nije slučaj. U Mađarskoj sve se veže za ime majke. Što je po meni nekako logično, jeli? Ne znam, valjda
otac može biti bilo ko, a majka je samo jedna ta žena može roditi, jel? E sad, otac, ne znam, nije, normalno da je otac jedan, ali onaj ko te rodi zna se šta je, otkud znam. To će vam trebati. Sljedeće pitanje, da ga ja sam malo ovdje savijem. Next question, dakle čitam pitanja koja su mi dolazila uopšteno putem mailova, putem komentara, nešto sam tako počerupao na brzinu. Juče i napisao sam ovdje, u velikim slovima. Ovo se odnosi na jedan mail, a čovjek će se prepoznati. Neću da kažem njegovo ime i prezime, jer u odnosu na komentare koje vi ostavljate na YouTube-u, mailovi su kao zaštita pisma. Kao pismo što ima svoju neku ustavnu zagarantovano pravo privatnosti, tako su i mailovi isto. Dok su komentari koje ostavljate na društvenim mrežama dostupni svakome i svako može da ih deli, svako može da, ne znam, komentariše i ostalo, dok sa mailovima je neka druga stvar. To su vam savremena pisma, a zakon jednostavno kaže kako i šta. U tom mailu čovjek će se prepoznati koji je. Čovjek je pitao da li mi treba završena neka stručna sprema, CPC certifikat, što imamo mi tamo u Srbiji, onaj CPC certifikat professional competence, tako nešto kao CPC certifikat koji važi samo u Srbiji i nigdje više, druže. A košta kao, ne znam, ne daj Bože, kupo ko za oči. Da li mi treba to? Ne treba ti završena nikakva sad stručna sprema, je li tamo da moraš da imaš nešto, neke saobraćajne i ostale. I ne treba ti taj CPC koji važi samo u Srbiji, znači CPC zaboravi. U dokumentu rekao sam, pasoš, vozačka, tahografska kartica i sve ovo ostalo što sam već prethodno nabrojao. Tačka, the end, ne treba ništa više, CPC nema bacati bukvalno, ali ono, ne važiti ništa, jebi. Koliko dugo se čekaju papiri? Peto pitanje. Zavisi. Pisano, nepisano pravilo. Iz Srbije čekamo 4 do 6 nedelja. Iz Bosne oko 8 nedelja. Ali, ne mora da znači. U ovom slučaju ja sam bio kontra kao u vepra uši. Ja sam čekao malo duže, dok su ovdje kolege iz Bosne čekali malo kraće. Imao sam takvu sreću, šta da kažem. Alo. Trak nav. Imao sam takvu sreću da, eto, šta da vam kažem. To su vam neka, da kažemo, nepisana pravila. 4, 6, 8 nedelja, zavisi, znači mjesec, mjesec i pol. 2 mjeseca, zavisi sve ljudi, ne mogu da vam totalno kažem, ne može niko to totalno da vam kaže, ali očekujte da kažemo tako, znači mjesec, dva, da će vas neko pozvati za davanje otiska. Nakon davanja otiska, opet zavisi, može biti i 10-15 dana da vas pozovu da dođete na posao da radite, jeli, gotova viza, gotova ona kartica. I to ne mora da znači, mene su pozvali posle nekih možda, pa, mislim da je bilo, ja, kako to bi, mislim da je bilo oko mjesec dana, 20 dana, tako nešto, da mogu da sjetim zaista. A to su nebitne stvari, ljudi, znači očekujte, znači kad si krenuo, kad si položio kod, očekuj sljedećih mjesec, dva, da te pozovu na posao, ajde, da kažemo nešto. Sljedeća stvar, koliko dugo se čeka na odgovor iz firme? Šesto pitanje, kad, to znači kad aplicirate vi tamo po sajtu, linku što ja ostavljam u opisu videa. Zavisi od kapaciteta ljudi koji su trenutno tamo, koji to pregledaju. Možete čekati i mjesec dana da vas neko odgovori, možete čekati i 3 dana. Sve zavisi, to sam već pričao. Znači zavisi koliko oni tamo ljudi stignu to dobrati toliko zahtjeva. Jer to nije samo otvoriš, pročitaš aplikaciju i kažeš, e, može. Dakle, tu treba dosta logistike, dosta pripreme,
da taj neko iz firme tebi kaže, e, dođi tad, tad. Ali on kad ti je rekao dođeš tad, tad, on je već sve pripremio. Znači, pripremio te i termin za lekarski, i termin za pavi, i termin za kod, i sve, sve, sve živo, i smešta, i sve živo. Znači, sve to treba prvo ljude da pripreme, pa tek onda vama da kažu, e, dođi tad, tad. Tako? Jeste. Sad okrenem drugi list. Vidiš, imam, sve sam je to napisao ovdje, ne mogu pamati šta radi. Declaration, idemo dalje. Pitanje broj 7. Da li moram da znam neki jezik? Misli se na strani jezik, tipa nemački, engleski, francuski i ostalo, jeli, kad dolazim da radim ovdje. Ne, ne moraš. Cijela komunikacija koja se odvija sa preko ovog uređaja, znači što koristimo mi, taj komunikator što imamo, odvija se preko prevodioca koji ti dalje šalje zadatke, obaveštenja, uputstva i tako dalje i tako dalje. Znači sve se odvija preko njih. Kako oni dobijaju, šta dobijaju, od koga dobijaju, to vas ne treba da interesuje, ali uglavnom ono što vam prevodioci kažu, to je to. Mogli biste poznavanjem nekog jezika, engleski ili nemački, a da kažemo engleski u najboljem slučaju, da olakšate sebi neke stvari koje imate u poslu. Utovar, istovar, znači kad dođeš na utovar ili istovar ili imaš neki, ne daj Bože, problem, možeš sam da rešiš to. Znaš šta treba da pitaš na tom nekom jeziku, da li je engleski ili nemački. Ili, danas ponedjeljak pa dolaze poruke ove što imaju svaki put, vidjet ćete. Dakle, možeš sam da rešiš neke stvari koje imaš i mnogo ti je lakše. To je samo zbog tebe, jel? Dok mi koji smo na cisternoj, da kažemo, poželjno je, 90% je poželjno znanje engleskog jezika ili nemačkog također. Znači engleski ili nemački, to jest engleski broj 1 pa onda nemački. Znači engleski morate, znate da kažemo, morate, ali ima ljudi koji rade bez problema, rade svoj posao i ne znaju engleski. Naravno da imaju poteškoća kad su u pitanju utovari i istovari, ali šta da radim? Oni to završavaju nekako, za sada nema nekih problema. Kako završavaju ne znam, ali specifičnost cisterne jeste ta što nije to samo da staneš negdje kao ovim ostalim, ne znam, da li voziš klanjar, da li voziš ceradu, stane na rampu i on će te stovarati. Ili ćeš ti stovarati. Koliko paleta, ne znam ja, temperatura robe i šta već ide. Ovdje je malo drugačije, jeli. Dešavalo se, ja i kolega vozimo istu robu. Dakle, istovaramo na istom mjestu ili utovaramo na istom mjestu, nema veze. On ima priključak do priključka nam je, bukvalno. On ima svoje, posle 15-20 cm, ja imam svoj priključak. Isti produkti, sve isto. Ali za njega važe određeni parametri istovara, za mene važe drugi neki parametri istovara, jel? Koliko bari, šta treba, kad treba. Za mene koliko bari, šta treba, kad treba. Jer to važi zbog kasnije tamo nekog smještaja koji oni imaju, kako kapaciteti tankova i ostalo, znači nebitno. I onda nije loše da razumete to. Kad vam neko kaže, e, treba sad ti tako, ti tako, ti tako, a ti ćeš tako i tako i tako. Zato je samo poželjno lepo znanje jezika, jer ne samo što tebi olakšava posao i tom što je zadužen tu za utovar, istovar, već jednostavno takve su robe da bi trebao da znaš šta treba, gdje ide i kako. Jer ne bi trebao napraviti neku grešku kod ovako opasne materije i to. Pitanje je broj osaš. Znam da ste bezobrazni s ovim pitanjima, kad ovako brojeve, znači znam ja to kako ide.
nosaš pitanje broj je, kaže, da li u Gartneru pitaju šta želiš da voziš? Da. I moraš da izaziš želju, naravno. To te pitaju, ja mislim, kako beše, kad potpisuješ ugovor, kad odeš treći put, jel? Pitaju te šta želiš da voziš, ali ti već, možda ti pitaju, čini mi se i pre, nisam siguran 100%, ali nebitno, ti već pripremaj, znači krenuo si na kod, već se pripremaj, traži mentora ako imaš nekoga. I u tom slučaju, rekao sam već jednom, da izlaze u susret maksimalno. Dakle, ako imaš mentora, poznajete ko će čovjek da te primi, ko će da te obuči, nije mu teško da deli s tobom kabinu, to je plus za sve, kako za firmu, tako i za tebe, ti će naučiti posao i tako dalje, tako dalje. Ako ima slobodno mesto u tom poslu, gdje se mentor nalazi koji ti hoćeš da radiš, 99% slučajeva ćeš izne radiš to. Znači, nije to nikakav problem. Ja nisam imao iskustva s cisternom, mentor mi je rekao, imenjak moj deki, kaže, njega ovde, da se ti ideja ne slažeš, da se ti mentor ne slažeš, da. Jel imaš iskustva s cisternom, s vožnjom? Nemam. Imam iskustva vamo, okej, sve ostalo ćemo savladati, jel? Znači, bilo je poželjno iskustvo u vožnju, jer nije ista vožnja svega drugog, sve ima svoje različito, ali i cisterna nekako odvaja se od svega. Tako da bez problema su to ljudi naravno slišali i terali smo dalje. Šta je najlakše, a šta je najteže za vožnju? Ne znam. Nemam pojma, subjektivni osjećaj, šta ti kaže druže. I na kraju, to je bilo pitanje 9, i na kraju pitanje broj ACEN 10 od mog kolege Aleksandra Jovanovića. Pozdrav za tebe kralju. I da ti odgovorim na jedno pitanje koje stoji ovdje 100 godina. Kako ti se pokazao man? Dakle, ne mogu sad skijan telefon da ti pokažem, ali to sam napisao velikim slovima. Sa jednim uzvičnikom i tri ovako ona... Ne, jednim upitnikom i tri uzvičnika. Kako mi se pokazao man? Prvo ću da kažem dobre stvari. Pouzdan je. Znači, motor, menjač, šasija, sve to fullu znači. Zato što man inače važi za jedan od kamiona koji imaju jako dobre šasije, jeli, koje su jako čvrsti po pitanju motora, menjača i šasije, trap i tako te stvari. I oni su se jednako dobro pokazali u tom nekom kiperaju. Jaki su, znaš. E, sad, ja ne znam kako izgleda ovaj novi man, ali govorim za ove manove 2020, 2021, 2019, 2018, 2017, tako dalje. Ovo je konkretno što ja vozim. Pokušavam da budem, da budem fin. Ali bih volio neko iz mana da me nazove, da mi pita za moje mišljenje. Tražim reči, tražim još uvijek reči. Ok, razmislio sam. Što se tiče mana. Izbrojno 10. Jako je neudobno. Dakle, nije za neku dalju vožnju, a pogotovo nije posebno za ovaj neki boravak koji ima, koji smo mi, jeli, mi smo tu provodimo nedelje, mjesecima i tako dalje. Ne znam kakav je novi man. To nemam pojma, nisam ga vozio. Čuo sam da su ispravili neke stvari. Dok ne vidim sam, ne mogu ništa da vam kažem. Prva stvar što me nervira jeste taj neki moj položaj za upravljača. Dakle, ja sam visok 1,80 m. Nisam sad nešto kao čovjek, ni krakat, ni po rukama, ni nogama, ne znam, nije ono, prosječno, jel, šta? Da bih napravio sebi povoljno za kičmu na sedištu, ja mogu i kako god da obališ volan, jel vam, tam vam, volan mogu držim tako do pola samo.
gore vrh ne mogu da dohvatim. Mislim, mogu dohvatiti samo vrhama prstiju, ali to za vožnju nije dobro. Dakle, samo do polovine upravljač mogu držati. Sedište. Jako je neudobno. Cijelo to vešanje vazdušno, jako je neudobno. Opet kažem, nije za neku vožnju, sad ti sedneš i voziš 600-700 km, nemaš problema nikakvih, jel? Imaš, boga mi, lepo, jaki problema. U Volvu nije. Govorim opet Volvu. U Volvu sam vozio po 700 km, izađem, napravim pauzu, sat vremena i mogu opet da vozim 300, 400, 500. A ovdje jedva sednem u krevet, tj. Legnem u krevet. Sedište, kao da sam seo u sportsko auto. Dakle, sedište stoji ovako, sad zamisli tebi ovdje gore vrat i gore ti je kičma, ubi ovo sve ovdje, znači to je strašno. Ne možeš ti sad nešto ovo da podesiš, nemam pojma, nije imao ovdje za podešavanje sve to, ali evo, maksimalno je gore i to je to, ali opet stojiš evo ovako i ubi, znači ovdje ovaj deo kičme zaista je neudoban. Ako držiš oboren krevet kao ja što držim, zaboravi na amortizaciju sedišta, zato što ovaj naslon udara u krevet pozadi, ako sedište radi, on udari u krevet i to je to, zaboravi znači na amortizaciju neku. Dalja stvar, kabina kao kabina. Verovatno to ima možda do neke dodatne opreme tipa jastuka i ostalo, ima on jastuke, ali ovo kažem, uzimite sa rezervom jer sam već vozio Mana koji je imao veću kabinu. Opet, nema veze, ovo je mala, manja kabina kod nas sistem, ali ja bez problema sa 1,80 m ustanem i ne zaklačim nikom, znači čuvar glavom. Ništa, sve ok, znači. Ali, dobro, ajde, nema veze, ajde kabina. Preglednost instrumenta ovdje i svega, dakle, evo, ja sam, zavalio sam volan koliko god može ovdje i bukvalno našao sam sebi neku normalnu poziciju, nisam se zavalio nazad, ne znam koliko, ali ja sada preko ovoga vidim, preko volana ja vidim samo polovinu svoje instrument table. Ja vam se moram, Francuzi ludi, znači to niko ne koči, to ide se, to se vozi, to je haos. Dakle, zavalio sam volan, da kaže čovjek koliko je meni neudobnije, i vidim samo polovinu instrument table. Dakle, vidim brzinomer, koliko idem brzo, i vidim broj obrtaja. A dole ove ispod parametre, tipa količina goriva, temperatura i pritisak vazduha koji je, što su jako bitni parametri. Jedi, baš me briga koliko mi je obrtaja motora, mislim, bitno je. Baš me briga zapravo koliko mi je obrtaja motora i koliko idem na sat, a možda mi dole ispušta vazduh, ja ne vidim, jeli. Dok ne naslanim se ovako. I onda zamisli sebe da radiš ovako na stopu, da buljiš ovdje, otpadne vrat, otpadne sve živo. Dakle, za neku dulju dažu, dulju... Dakle, za neku dužu ovaj vožnju, nije. A-a. Nikako. Papučice gasa i kočnice, to je papučica gasa i kočnice. Gas može da prođe, ali sedište, da biste napravili opet neku dud, odnosno. Sedište, položaj sedišta i razmak, jeli koliko ti je udaljena papučica gasa i kočnice, je da ti noga bukvalno stoji ovako. Znači, stopalo maksimalno gore i povučena noga vam. Dakle, na kočnicu moram da stiskam ovako. Znači, ovako nešto dozgovo. Ajde. Užas. To su baš loše radili. Što se tiče ovo svega ostalo, šta znam, tu je neka preglednost ok, udobnost sedišta zapravo ovog je nula. Udobnost kreveta, ajde, možda prođe, ok. Pristupačnost tih nekih
priključaka koji imaju, vidno to ispravljaju vremenom, stavljaju vam pozadi, jeli ovde, te priključke 12-24 za USB, za audio i tako te stvari, to je ok. I nije mi jasno zašto već jednom niko u manu ne skonta konačno već jednom da postavi prokleto dugme za webasto pozadi vamo, da je vozač. Znači, druže, tu treba dugme za webasto, neću da sedim ovdje da se grejem ovdje, nego kad ležim i treba da se grejem, jel? Znači, tu postavi to prokleto dugme za webasto i kad isključim sve, isključim kontakt, ostavi ga neka sija. Volao bi zaista neko iz mana da me kontaktira. Please, MAN Factory, contact me if you want to do something with your trucks. Thank you. Because I have a lot of experience with MAN and I want to share it with you. God damn. Tako da, ljudi, to vam je to. Eto, malo sam ostao najduže oko mana. Morao sam da ostanem, morao sam nešto da ispričam. Ali ja se razumemo, samo još jedno. Nemojte sad misliti nešto da je man loš. Kao što sam rekao, pouzdan je kamion, neće vas ostaviti na putu. Ovi manovi što mi vozimo su po 500 i više konja, znači nijedan nema ispod 500 konja. Mijenjaju se non stop, dolaze novi kamioni, non stop se mijenjaju novi kamioni, dolaze. Znači, odvozi se ovo, ne znam koliko, 3-4 godine, 5 godina, dolazi nov, dolazi nov, dolazi nov. I tako se non stop vozni park obnavlja. Ovo nema veze sa, ne znam, nija, nego ovo kažem samo za mana. Da, postoje i bolji kamioni, da. Još jednu stvar sam htio dodam samo za mana. Ovde, ove ručice što imate, znači žmigavci, ne znam, motorna, intarder i te zebanci, previše su teške za manipulaciju. Dakle, zamisli sebe svaki dan da povlačiš tu motornu kočnicu i ajde žmigavci i ovo isto. Znači, to je, postaje naporno za prste i non stop se tu i tamo. Toliko o tome, ljudi, pola sata smo se ispričali, dosta je, idem dalje da vozim. I eto, ja se nadam da sam nešto govorio, probat ću sljedeći put, znači, da napravim 2-3 klipa, pa neki treći ili četvrti, zavisi kako naskupim malo pitanja, ovako jedan Q&A, odgovore na vaša pitanja, i eto. Zamolit ću svako ko dođe na kanal i ko pogleda, nemojte, ljudi, molim vas, ne mogu se ponavljati više. Znači, sve sam vam lijepo opisao, svaki klip posebno, vezano za firmu, vezano za sve. Isto sam primijetio da ljudi dođu da gledaju, na primjer, samo ono što je bitno, kolika je plata, na primjer. Ako se nešto, ne daj Bože, pokvarilo, nešto se, ne daj, bilo neko sranje, tad ljudi dođu da gledaju. Znaš, samo ono konkretno ih interesuje, ej, da u 5 minuta kažeš za koje pare radiš, kako ćeš da dođeš u firmu, i to je to. Znaš, tap, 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 tap i ajmo do viđenja. Iskreno vam kažem, mene baš briga, ja ovo ne radim, nizbog koga radim zbog, eto, zbog sebe, pa je to sad malo prešlo neki hobi, i to je sve, znači meni je ovo sve zajebancija i eto. Pogledajte klipove lijepo, pogledajte sve što vas interesuje tamo, naćete odgovore, neće vas se podaljamo više. Ja vas pozdravljam, budite mi dobri, sa srećom, sve najbolje. Ćao!